Sloboda okupljanja u 19. veku zagarantovana u svim civilizovanim zemljama. Samo nama, samo većini Srbije, ni sloboda okupljanja nije zagarantovana. Zato što se jedan fašista i njegovi koalicioni tajkunski partneri setili da misle da mogu da divljaju i da nekoga spreče. A ja vam sad kažem, ajde probajte da blokirate. E pa ćete da vidite, svaku ćemo blokadu da vam probijemo. Na svakom mestu. Svuda. Da vidite, bando fašistička, da fašizam u Srbiji neće proći. I neće početi miting u petak. I neće početi miting u petak. Dok svi zajedno, a ići ćemo u svako selo, u svako mesto, gde god se bilo koji sledbenik fašiste Obradovića, tajkuna Đilasa i Jeremića, usudi da blokira ljude, da im spreči kretanje, dok ne oslobodimo te puteve, neće krenuti miting, makar dva dana čekali ovde u Beogradu.